obujem ih i onda kao, aha, moje bebice, onako, i stavim ih u kutiju. Ćao! Ćao! Šta ćeš ti sad da vam pokažeš? Moju kolekciju patika. Izvod. Sve ovo tvoje. Sve to je moje. Nevenka sakuplja patike već 15 godina i ovih 30-a koje vidite su samo trećina njene kolekcije. Pojedini modeli su pravi rariteti, pa joj se dešava da joj klinci prilaze na autobuskoj stanici samo da bi je pitali za patike. Ako se pitate kada stiže sve da ih iznosi, Nevenka ima razvijenu strategiju za rešavanje tog problema. Ja generalno na nedeljnom nivou ili na mesečnom nivou pravim neki kao sneaker rotation ili ti patike iz kutija stavim u upotrebu, to jest za nošenje kao te nedelje i patike koje sam nosila recimo prošle nedelje obrišem lepo i vratim u te kutije. I onda recimo se zaljubim u neke patike koje imam, a nisam ni znala da ih imam. Trenutno, ali trenutno, evo, mogu ti reći da mi je trenutno ovo omiljeni par patika. Ovdje imaš neke patike koje deluju skroz nenošeno i potpuno novo. Da li to znači da ih ti nikad nisi ni obula, a kupila si ih? Priznaj slobodno. Ne znači, svaku patiku sam nosila bar jednom, eventualno dva puta, ako, samo za potrebe slikanja. Koje ti je zadovoljstvo u tome da kupiš patiku i da je obučeš jednom ili nijednom? Ja ne znam tebi to da objasnim. Ja bih voljela da sam jedna osoba koja kao kupi jedne patike i iznosi ih. I kao, stare su okej, vreme je za druge. Ne, meni je ovo strast. Ja bukvalno vidim model i čekam kad će izaći i ja brojim dane da kupim taj model i obujem ih i onda kao, aha, moje bebice, onako, i stavim ih u kutiju. Toliko o tome. Znam da ih imam, mirna sam. To mi je neka, ne znam, bolesna ljubav. Razumeju to, sneakerheadi. Većina njenih patika plaćena je oko 100 evra po paru, ali posjeduje i mnogo skuplje modele koji su pravljeni u jako malim serijama. One sad vrede u ovom mom broju recimo oko 580 do 620 dolara. Ove patike. Takođe važi i za ovu patiku. One su oko 600 i nešto, sad. Za ovu patiku sam se stvarno najviše iscimala, obzirom da sam žensko, ja sam cijelu noć sedela ispred radnje sa tim drugarima, tada, i čekala sa otvore radnje da bih kupila, pošto su stigle, ja mislim, u 12 primeraka samo, tako da sam morala svoj primerak da sačekam. Iako voli da nosi i štikle, kaže da sebe ne može da zamisli bez patika. Za Mondo TV, Marijam Atanasković.